stranci nas vole i nikad više gostiju nema u Srbiji. Ima ovde novi izveštaj iz turističke organizacije Srbije koji kaže da je u Srbiji u prvih šest meseci ove godine bilo 1.650.000 turista, što je 5% više u odnosu na isti period prethodne godine. Tu sada govorimo o zimi i proleću. A onda je došlo leto i beleži se najveći skok dolaska pre svega turista iz Kine u Srbiju. Čekamo prve velike statistike s jeseni, ali već ona kroz svoj posao i veštinu koju je osvojila jako dobro zna koliko ima stranaca u Srbiji. Anu Sinitki znate kao opersku pevačicu. Međutim, zbog prirode posla i mnogo putovanja koje je sama imala od Italije do Brazila, Ana je vrlo dobro razvila još jedan svoj talent. Za odabrane grupe, na preporuku, Ana radi i kao neka vrsta, pa ne možemo da kažemo turističkog vodiča, to je mnogo više od turizma, to je Srbija sa dušom. Dobro jutro, Ana. Hvala što si nam došla. Kako je počela cijela ova priča? Kako se iz vrhunske umetnosti dođe do toga da ljudi požele da im baš ti otkriješ Petrovu crkvu u Starom Rasu? Pa, ja sam tu spojila više svojih ljubavi turizam, to je putovanja i ljubav prema jezicima, a uvek na tim nekim putovanjima sa ljudima koji dolaze iz inostranstva uvek ima i pesme. Koliko jezika govoriš? Ajde prvo to da kažem. Sedam. Sedam jezika, što znači da skoro sa svim svojim grupama pričaš na njihovim jezicima. Tako, da, pa imala sam turiste i na, naravno, na engleskom, i na španskom, i na italijanskom, na francuskom, tako da, Ovo su tvoji novi prijatelji, recimo to tako. Da, ovo, da. Jel se sjećaš koja je ova grupa u pitanju, tačno? Ovo je grupa dece iz, ovo u stvari iz Novog Sada, ovo grupa dece, jedna mojih prvih ture. Ovde si? Ovde smo u manastiru Mileševa, iznad je freska Beli Anđeo. Evo da pokažemo još nekoliko lepih mesta. Ovo je također manastir Mileševa, ruka Svetog Save. Ovo je Beograd Kalemegdan, pogled na Dunav. Sa kim? Ovo su dve žene, jedna je sa Kube, jedna iz Meksika. I one dođu tu, evo, to je interesantno sada da ljudi koji imaju vremena i novca mogu da imaju potpuno individualno svoju turu, je li tako? Da, baš ove dve žene su ciljano došle samo u Srbiju i eto, žele su vodiča na španskom za podzemni Beograd. To je jako interesantna tura i za Beograđane, i za ljudi Srbije i za strance, zato što se tu vidi i rimski bunar i vojni bunker i barutana i na kraju se završi u Lagomu. Ovo je vojni bunker. To je jako skupo da se organizuje. To su ljudi koji, ako dođe iz Meksika neko, samo zbog nas ovde, to mora biti da je jako mnogo novca. Pa najviše, mislim, avionska karta skupa. To je najveća stavka. Jesu zadovoljni? Prezadovoljni su, zaista. Mi smo toliko narod koji voli strance, koji voli da ugosti ljude i ja se trudim da uvek ubacim još nešto da se vidi pored one standardne rute, da kažem. Gde je ovo? Ovo je rodno selo Svetog Save, blizu Novog Pazara. Miščići, jel? Selo Miščići, da. Jako interesantno da nema ni jedan naziv, to je natpis ovde, samo jedan, tamo pri dnu ulice je jedan natpis selo Miščići, ali je ovde gde je ovaj krst, baš kažu da je tu se on i rodio. Da, i nema nikakve table, nema nikakvog obeležja. Ovo je ta Petrova crkva koju sam pomenula. Koga si vodila ovde, sećaš li se? Ovde su bili Japanci. Šta kažu? Pa prezadovoljni su, da. Ovo crkva je po njihovoj meri, sa tim malim vratima i malo... Da, ovo je zanimljivo da je ovo najstarija pravoslavna crkva. Deveti vek. Tako je, da. Da, izgleda fantastično. Zanimljivo, da, tu su se krstili Sveti Sava, njegova braća, i Stefan Nemanja je prešao iz katoličanstva u pravoslavlje baš u ovoj Petrovoj crkvi. Jako mnogo ima da se uči, u stvari, stalno. Šta su tvoji izvori informacije? Od koga saznaješ istoriju i osobenosti određenih mesta? Ne može svako da bude... Iz knjiga, od kolega, tu svašta, razni su izvori. Mislim, najviše čovjek može iz knjiga da nauči. Jel vole naše reke? Naravno, naravno. Uvek obavezan deo ture jeste Sava i Dunav, to je Ušće. E sad, ali da bi neko postao, da, imamo i to fantastično, pokazat ćemo i uvek koji ti voliš,
Odbilo učešće u emisiji, da, u žiriju, da. Nikad nije kasno, ali da bi neko bio dobar vodič, mora prvo da bude fantastičan putnik. Ti si do vrlo ranog svog dogma obišla skoro sve kontinente, je li tako? Tako, da. Uključujući one studije u Americi. Šta je poenta putovanja? Kako ti doživljavaš putovanje? Pa kao način da se prošire horizonti. Susret sa novom kulturom, sa novim jezikom, njihovim običajima, to je najlepši deo putovanja. Mislim da to treba svako da se trudi što više da putuje, jer obogaćuje sebe iznutra. Ko nam najviše sada dolazi? S kim najviše radiš? Najviše dolaze Španci, to jest ljudi čiji je španski jezik maternji, zatim dosta ima Kineza, ima Turaka, ima Italijana puno. Čini mi se da i nismo ni svesni koliko je stranaca, sada je onaj jek sezone, tako da sam centar grada je prepun stranaca. Da. Više se čuju strani jezici nego naš. I to je tačno. Ta famozna priča o Kinezima, jesi li primetila da ih ima, odnosno svih gostiju iz Azije, više nego ikad pre i Japanaca i Koreanaca? Tako je, da, ne mogu da kažem previše, ali zaista ih ima dosta. Oni su turista nikada. Malo muzike za dobro jutro, ovo je spot Tu Amor tvoj, nisi zanemarila uz ovaj dodatni posao za koji su te tražili zbog tih 7 jezika i iskustva u putovanjima, nisi zanemarila svoj osnovni posao, a to je pesma, muzika, pevanje, kako ide s nastupima ovog leta? Pa lepo ide, kao i svake godine, sad su festivali aktuelni, u Makedoniji, takođe u Italiji, kasnije Rusija, tako da i u Srbiji, eto, ja ne volim da nikad zaboravim dakle sam krenula, tako da i u Srbiji puno ima nastupa, ima dosta kulturnih centara u unutrašnjosti, tako da ima puno ruke posla. Šta gosti iz inostranstva koji dolaze ovde vole da čuju od naše muzike? Ja znaju našu muziku uopšte. Šta im prezentuješ? Pa ja uvek volim da napravim jedan spoj različitih i žarova i numera na više jezika. Tako da od španskih brzih numera kao što je ovo koju čujemo na televiziji, Tu Amor sa mog CD-a, Mi Alma, takođe ruske, brze, ciganske, izvorne vole, ja često volim da pevam izvorne numere, makedonske, srpske, takođe francuske šansone, popularno je engleske, tako da jedan spoj svega. I to je, naša zemlja jeste poznata po tome da mi imamo, i to vidimo i po arhitekturi, gde svaka zgrada ima svoj stil arhitekture, jer smo bili osvojeni od različitih naroda, tako i u muzici, jedan spoj različitih kultura, i samo mi, čini mi se, celom svetu gde god sam putovala, znamo toliko različitih pesama na različitim jezicima. Da. Koju tačku u Beogradu stranci najviše vole? Pa, centar je uglavnom Kalemegdan. To je nezaobilazna tačka. Takođe, Hram Svetog Save, Muzej 25. maj, ova tura koju sam spomenula, podzemlje Beograda, je jako zanimljiva. Tu se vide neki podzemni prolazi, lagumi, koji nisu do možda pre 10 godina čak nama bili poznati. Tako da je zanimljivo se vidjeti. Da. I kako vidiš sada sebe u budućnosti? Znam da je medicinski turizam vrlo popularan, može li biti i kulturni turizam? Ako bismo im otvorili vrata da tu našu kulturu još bolje upoznaju, da li bi strani gosti dolazili i masovnije? Sve više. Ne bude samo zabava, znaš na što mislim? Mislim na to, taj svoj, ti si operska pevačica koja sada radi s strancima koji dolaze u Beograd. Dakle, ne samo splavovi. Ne, naravno. Jako je retko strani turisti idu na splavove. Ako odu u Skadarliju možda, da čisto vide kako to izgleda, ali meni je u planu da napravim jednu ponudu gde će pored razgledanja Beograda ili Srbije turisti imati jedan koncert.
Tako da to je da. Zanimljivo spojiti dve ove stvari u jednu. Da, pa evo recimo nama vrlo blizak Beč, to uspešno da. Radi i milionski su i posetioci i prihodi upravo tog spoja da. Muzike da. I klasičnog turizma. Mnogo hvala, Ana, želimo ti puno uspeha. Hvala tebi. Pa ćemo da poklonimo CD gledocima. Tako, ajde nekog obrazujemo. Prvi dvoj koji se javi na 3612111 dobit će na dar kompakt disk sa ovom popularnom operskom muzikom, ali i temama koje su na nekoliko jezika i sa različitim muzičkim žanrovima Mi Alma ili Moja duša od Ane Smitski. Javite se brzo na 3612111. Ana, mnogo hvala. Hvala. Divna priča o spoju turizma i muzike. A vi ostanite tu, vraćamo se brzo u studio.